Žarko, dobrodošao. Bolje vas našao. A ja tebi ti, ti meni vi, hoćemo, kako ćemo? Može na ti. Ajde, ajde na ti. Ove, uskladili smo se i u bojama, pa sad možemo... Jesi čuo kako sam pričao kad, pre nego što si ušao u studio? Prošli put kad si bio, onako bio jedan, jedan striktan, težak rečnik, a jedna analiza koja je bila na, kad ti kažeš politi, detektivska i na nivou jebe kako to policija radi, nama je bila teška. Nama sve ono kako si pričao bilo, nismo ni želeli ni da čujemo na taj način. Ne vole ljudi da čuju to, ali nažalost to je praksa. Mm -hmm. To je deo istražnog posla u policiji i tužilaštvu. Mm -hmm. Ajmo sad, ova Jovana je odjavila svoju emisiju govoreći da je uzet uzorak DNK, da, da je to u postupku, da ćemo možda danas dobiti izveštaj o tome. Mi smo juče sa patologom pričali o tome i ona mi je rekao da to ne može da bude bez 7 do 10 dana. Evo ovako, pošto je nađeno lice za koje se sumnja da je Matej Periš, na osnovu toga što po godinama, po garderobi koja je uzeta prilikom prijave o nestanku mobilnog telefona, tog srebrnog sata, majice sa aplikacijom Jaguara, tako nešto, normalno tužilac je odmah naložio u cilju prvo utvrđivanja identiteta lica, da se uradi ovaj DNK uzorak iz njegovog tela da se uzme i uporedi sa DNK profilom njegovog oca ili majke, već zavisi, verovatno su od oca uzeli DNK profil da urade, da se uradi obdukcija kako bi se utvrdio uzrok i vreme smrti i da se uradi toksikološki nalaz da eventualno nije došlo do nekog trovanja ili tako nešto slično. Znači, sve ove radnje sad koje se preduzimaju se u cilju utvrđivanja identiteta, zvaničnog identiteta i u cilju utvrđivanja uzroka i vremena smrti. Znači, sve ovo što govorimo da, ide, nažalost, ja se stvarno kažem uvek nažalost, u prilog tome da jeste Matej Periš, znači i patike, i majica, i sat, dobro, i telefon. Zvanično DNK to... profil kad se uradi, e, onda možemo... Ali za policiju to nije dokaz. Ne, policija mora... može izaći sa zvaničnim stavom tek kad se završi ovaj, utvrđivanje identiteta. Ajmo sad onda utvrđivanje identiteta. Da. Ako smo imali inicijativu da je uzet DNK i da, odgovor možemo dobiti danas, a juče imali opet izjavu patologa da to ne može za jedan dan, da treba... Toksikologija ne može za jedan dan da se uradi. Toksikološki nalaz se radi, boga mi, sve zavisi šta se traži od toksikologije. Koja vrsta otrova, na koje okolnosti. Znači, utvrđivanje identiteta može da bude danas ajde da kažemo, u nekim najoptimalnim uslovima može da bude za 24 sata, ali teško. Nema veze, nek se i sutra završi, preksutra, pa je to je rešen problem za porodicu. Da kažem da ne žive više ljudi u tom paklu, koliko, 90 dana već, ne, koliko, tako, 90 dana. Od nove godine. Od nove godine, eto. Tako da je to, eto, završit će se, nažalost, to sve tako kako jeste. I ovde je sad najvažnije utvrditi šta je zvanično uzrok smrti. Šta je prouzrokovalo smrt? Da li hipotermija, da li je prethodno njemu neke povrede nanete zaživotne, pa onda bačen u reku i tako dalje. Znači da se utvrdi zvanično šta je uzrok smrti. Da li je davljenje, da li je... velika količina popijenog alkohola i tako dalje i tako dalje, to će se kroz obdukciju i toksikološki pregled sve utvrditi. E sad, verovatno, obični ljudi razmišljaju ovako, ako ne može po, na oko da se utvrdi da li čovek jeste ili nije, na osnovu čega i kako uopšte može da se utvrdi kojom smrću je Matej stradao, da li nasilnom ili običnom? Može da se vidi. Pa da vam kažem, sudska medicina je vrlo jedna složena medicinska naučna disciplina, da kažemo, to je multidisciplinarna nauka koja koristi mnoga naučna dostignuća iz oblasti medicine. Ona analizira tkivo, analizira sve tečnosti u organizmu, skelet, mozak i tako dalje i tako dalje, i na osnovu određenih promjena koje su se desile u ljudskom telu. Ali ovo telo je bilo u vodi. Nema veze što je bio u vodi. Vi možete naći, recimo, leš izgori u kući. Mi smo imali slučaj da je unuk ubio babu.
i zapalio je sa kućom zajedno. Baba je izgorela do, što kažu, do kraja. I utvrđuje, sudska je utvrdila da je prethodno baki jednoj naneta ubodna rana u predelu stomaka i da je to uzrok smrti bio. Znači, sudska medicina ima te mogućnosti i sposobnosti da utvrdi uzrok smrti. Da. Zato je obdukcija, ja sam uvek i zagovarao i ranije u nekim emisijama, da i uslovima ove pandemije trebalo je raditi obdukciju kod nekih, posebno kod smrti mladih ljudi, što bi pomoglo, ja mislim, u lečenju korone i tako dalje i tako dalje. Jer to je najpouzdaniji način da se utvrdi ovaj uzrok nečije smrti, je obdukcija. I određene histopatološke druge mere i radnje koje se primenjuju zajedno sa sudskom ovaj obdukcijom. Da. Po posljednjim izveštajima kažu da je koža dosta sačuvana. Pa evo koliko mogu vidim i na ovim slikama. Da su više oštećeni organi unutar tela. E sad, bez da pravimo toga... Zato što nisu prokrvljeni, Boško, i kako se desilo? Kako je moglo da se desi? Vi ste pričali o tome. Ti si pričao o tome. Kako je moglo da se desi da evo, tek posle ovoliko meseci telo izađe na površinu? Da... Pa rekao sam u tvojoj emisiji da zbog hipotermije, znači zbog jako hladne vode i vremenskih uslova, telo je bilo pod vodom zbog toga. Tek kad pukne žučna kesa na lešu u vodi, tada dolazi do njegovog isplivavanja na površinu. Ovih dana je bilo toplo, znate, uvek je temperature vode veća nego spoljna temperatura i jednostavno, verovatno je došlo do perforacije žučne kese i telo je isplivalo na površinu. Ili je negde telo bilo dobro zakačeno u neko granje i bilo dobro maskirano i kad je došlo do duvanja košave ova zadnja dva dana da se možda otkačilo telo i da ga je voda doplutala do mesta gde je pronađen. Mm-hmm. Znate, to je sad malo teže utvrditi, ali opet kažem, sudska medicina će dati najbolje odgovor na sva ova pitanja. Za koliko treba da očekujemo? Evo sad pa da vam kažem, danas se može recimo klasičnom sudskom obdukcijom utvrditi i videti, pa ja mislim jedno 70% šta je uzrok smrti. A onih 30% da se sačeka dok se ne uradi toksikologija i ostali nalazi. Znate, vi tu se vade svi delovi tela, uzorci naravno, ne vadiš čoveku ceo bubreg, nego mu vade se uzorci pluća, bubrega, jetre, mozga, svih tih vitalnih organa, stavljaju se u određene hemijske reagense koji prave određenu hemijsku reakciju, pa se može videti da li je, ne znam, otrovan sa tim ili nije, ako jeste, koje su to substance. Čak i oni navodi koji govoru prilog tome da su organi oštećeni, da možda neće moći da odgovore na pravi način na sva ispitivanja. U redu, može i to da se desi. Ali znate, vi kvalitetnom obdukcijom može se videti da li je upotrebljeno recimo hladno oružje prema njemu. Znate, ako čovjek padne u vodu i udavi se, ne može da ima 10 fraktura na lobanji. Ne može da ima hemoragične promjene na mozgu, hematome da ima na mozgu zato što je upao u reku. A nije ga udario ni tegljač, ni brod, ni ništa. Što se vidi po njegovom telu. Nego da je plutao svo vreme on u vodi. Moje neko mišljenje ovako koliko mogu da vidim je da je Periš zbog hipotermičkog šoka preminuo i to je to. Kad kažemo hipotermički šok, tu opet sada dolazimo na ono pitanje je li dobrovoljno skočio, je li ga neko... sad to istraga mora Boško da... Šta sad sve ovo i šta bi moglo sve, koje sad sve delove, koji sve delovi bi mogli da budu uvučeni u ovaj proces? Evo, vraćamo se na prvu emisiju kad smo pričali. Ajde. Trebalo je državno naše tužilaštvo da zadrži njegove prijatelje i da se sa njima odradi kvalitetna kriminalistička obrada po nalogu državnog tužioca. A druga ekipa naših kolega zajedno sa hrvatskim kolegama da odradi njegovu ličnost u Splitu. Znači sa ljudima sa kojima je pokojni Periš bio dobar, sa kojima nije bio dobar, sa njegovom rodbinom, i da eventualno iz tih razgovora može se ući u njegovu ličnost i videti šta je tog čoveka motivisalo da ono jutro između 30. i 31. odnosno 31. u 01. i 20.
da onako neartikulisano Boško istrči iz kluba, otrčio po ulicama Beograda, on ne poznaje ovaj grad i da završi, da okonča svoj život na ovakav način. E sad to je predmet ozbiljne jedne kriminalističke... Ja misliš da je to sad potrebno da se uradi? Obavezno. Pa ne, pa moraš vidjeti. Ako je čovjek nije imao nikakve psi... Ja kažem, Boško, zato je moralo da se zadrže njegovi prijatelji u Beogradu ovdje. Pritvor 30 dana, osnov naći, lako je naći osnov da se zadrže ljudi 30 dana i raditi sa njima. Mora je neko nešto da kaže ako je on objektivno imao neki problem. Da li je on problem taj doneo iz Splita? Da li je ovdje nešto, da li je našao s nekim da se nađe? To je trebalo sve kvalitetno odraditi. Po meni ne znam da li je kriminalistički dobro odrađeno. Potražna delatnost je bila dobra, ali ova istražna malo mi deluje da je bilo nekih preskakanja. Prošli put kad si bio, imao si neke primjedbe na dolazak hrvatskih kolega. Sada kad smo pričali ovdje pre emisije, rekao si, nek dođu, nemamo nikakav problem. Ja sam rekao i onda... Oni dva oficira veze, oficire za vezu trebali su da imaju stalno ovdje, dok je trajala ova potražna delatnost. I da zajedno rade. Upravo da bi se izbjegle određene te nacionalne implikacije. I po meni, sad obdukcija kad bude rađena, treba da pozovu i hrvatskog, oni imaju čuvenog ovog njihovog patologa Davora Strinovića, da pozovu te ljude da dođu i da zajedno odrade obdukciju upravo da bi se izbjegle koje kakve nesuvisle priče, da je on ubijen zato što je Hrvat, ne znam, zato da je bilo ovo, ono, znate već kako to Boško ide. E, po meni sve sad treba to ozbiljno raditi i zajedno sa hrvatskim kolegama bi ja ovo odradio. Je lice mjesta je Beograd. Nije Split. E sad, telefon. Sveća se da je bilo priče da se telefon posljednji put čuo kod ratnog ostrva. Pa to je smešno. Boško, telefon ti sad ubacio u čašu s vodom, on će kratka spoj da napravi doviđenje prijatno. Ne, mislim, ne, to je smešno. Telefon može njegov da se skine sa baznih stanica. I onda da se obradi broj. Kontakti, poruke i tako dalje i tako dalje. Sve sa bazne stanice to može da se poskida. I ovo mora biti naravučenije, ovaj događaj na Beton hali, da to područje uz reku Savu mora biti maksimalno pokriveno dobro sa kamerama. A to nije slučaj. Drugo, mi nemamo dole pozorničke patrole policijske. Jer to su javna mjesta... To je upravo trebalo da bude moje pitanje pred kraj. Šta možemo da naučimo iz ovoga? Nažalost, ljudi najviše nauče iz grešaka. Jednostavno, to je životna neka praksa. Slabo ću ja naučiti Bošku iz tvojih grešaka, ali dok mene nešto ne opali po glavi, znaš, nažalost, to tako ide. Mislim da dole treba postaviti ozbiljan videonadzor, ozbiljan, i sa ICE ovim kamerama, pošto je to noćni život dole, ne, po danu neće dole da dolaze, da divljaju, da piju, da se drogiraju i tako dalje, ali po noći... Ali i da se zabavljaju dole ljudi. Ajde da kažemo, da se ljudi zabavljaju, neko zabavu, ko zna kako shvata i tako dalje, i da moraju postojati ozbiljne pozorničke patrole, ne autopatrole. Što to znači? Moraju da budu stalni? Na ulici, da budu prisutni, da hodaju, da vide ko tu dolazi, da gledaju ko sa kakvim kolima dolazi. Jer može neko da dođe s nekim autom koji ima potragu zbog ubistva, na primjer. Znači, to su sve, to je nešto što je najnormalnije u svim urbanim sredinama. Jednostavno, oni sa svojom pojavom sprečavaju potencijalne izvršioce krivičnih dela sa svojom pojavom. Znate, idu tri pozornika, izabereš momke, mlade, jake, sposobne i ti ljudi moraju posebno biti plaćeni. Dobro plaćeni da bi mogli da rade svoj posao. Ne tamo gazda ga zove, aj dođi na splav, da mu tamo nešto da pojede, popije, ajde pali odavde da te ne vidim. Jasno. Uznemiravaš mi gosti. Ali upravo. Ima je to, verujte Boško, da toga ima mnogo. Kako ne? To je rezon. A ovako ti ljude, i onda drugo, kontrola njihovog rada mora da bude jaka. Imaju nadležne njihove starešine, koje trebaju s vremena na vreme da dođu, da ih obiđu, i tako dalje, i tako dalje. I oni posle svake te njihove pozorničke aktivnosti, kad se vrate u područnu stanicu policije, moraju da sačine jedan
jednu službenu belešku o tome šta se događalo na području tih beton hala. Da li je bilo nekih incidenata, kako su se gosti ponašali. Zatim vi možete slobodno ova besna kola koja dođu dole, popišete tablice, proveri se to preko naših informacionih sistema da vidite ko su vlasnici kola. I proveri se. Ne, Boško, i uglavnom, evo sad, juče smo pričali, građani nekako misle i to stoji da ta besna kola uglavnom budu viđena, budu notifikovana i imaju privilegije u ovom gradu. E, pa znate šta, onda nemojmo da pričamo o tome šta treba raditi. Ja kažem... Milicija u civilu? Da vam kažem, operativci u civilu nema, mogu eventualno ove kolege što se bave narkotičkim sredstvima da budu u civilu, jer oni znaju otprilike manire, ponašanje tih dilera kad dođu i tako dalje, ali je prevashodno moraju biti dobra pozornička delatnost javne bezbednosti ljudi koji nose uniformu. Da budu ljudi pre nego što ih pustiš da rade taj posao, da budu dobro obučeni i psihofizički spremni da odreaguju u datim okolnostima. I potpuno se slažem sa tobom, dobro plaćeni. Mi smo nekako naučili u koroni da shvatimo da moramo da nekako nagradimo, ispoštujemo i poštujemo i iskustvo i znanje naših lekara. Sa druge strane, da bi živjeli u sigurnom gradu, moramo da poštujemo iskustvo i znanje onih koji treba da nas čuvaju. Ne može po meni policajac koji radi u Beogradu i onaj koji radi u Lajkovcu da ima istu platu. Po meni je to malo nesuvisno. Onaj koji radi dobro svoj posao i u Lajkovcu i u Beogradu treba. Sve to stoji, ali on nema taj obim i rizik poslova kao što ima ovaj u Beogradu policajac. Znate vi kakvi sve ljudi... Možda nema količinu, ali rizik ima isti. Ja sam siguran da u svakom većem ili manjem gradu postoje oni koji sebi daju za pravo da budu izvan zakona. Ajde da pratimo, ti imaš kabadahije u manjim mestima lokalne koje se tuku po kafanama i tako dalje. Ali ovde imaš sve. Ovde imaš i organizovani kriminal. Imaš ino element. Imaš potencijalni terorizam, Boško. Imaš jak šiptarski separatistički pokret na Kosovu koji je spreman svašta da uradi u datom momentu. Nikad ne znaš kad neka strana obaveštajna služba može inicirati te ljude da dođu da ti podmete. Mi ni jednu bombu u Beogradu, Boško, nismo rešili 90. godine ono što je bilo... Hvala Bogu, nije bilo potrebe. Izgleda kao da je nije bilo. Nije rešeno, Boško. Bilo je par podmetanja bombi u Jugoslovensku dramsku pozorištu, ne znam gde ono još i nije rešeno nikad. Drugo... Je se vodi kao da nisu bile podmetnute ili ih je bilo, pa nismo rešili koje? Ne, bilo podmetnuto. Navodno je posle bila priča da je to radio onaj Murat Šabanović iz Višegrada, što je hteo da digne onu hidrocentralu u Višegradu. Jedan nonsens je strašan, sam čuo neku večer na televiziji, neću da imenujem ljude koji su učestvovali u toj emisiji, nije korektno. Nije, čovjek ladno koji je profesor na fakultetu bezbednosti u jednom našem većem gradu kaže, pa znate, nije u Beogradu bilo terorističkih akata. Molim? Ja isto živim sa tom idejom. E, čekaj Boško, ajmo ovako. Šta je ubistvo Pavla Bulatovića, ministra odbrane? Je li to terorizam? Ubiti ministra odbrane jedne države na javnom mestu, to je teroristički akt. Ubiti direktora nacionalne aviokompanije Žiku Petrovića na javnom mestu, to je teroristički akt. Ubiti predsednika Fudbalskog saveza jedne nacije na javnom mestu, na Terazijama, je teroristički akt. Ubiti načelnika resora javne bezbednosti na javnom mestu, ili ti danas direktora policije, kako se to zove, Radovana Stojičića Badžu, je teroristički akt. Ubiti generala Boška Buhu na javnom mestu je teroristički akt. Svaki policajac u Beogradu koji je ubijen iz zasede, ne u obračunu sa kriminalcima, je teroristički Boško akt. A to su sve teroristički akti koji su bili uoči bombardovanja naše zemlje. Znači da bi se stvorili određeni uslovi koji će destabilizovati državu, uneti paniku i strah među građane ove zemlje. Nama su ljudi govorili, kako vi nas možete da štitite kad vas ubijaju po ulici i zasede? Znate, to su... Ja pretpostavljam da svi misle... To su sve terorističke... Izvini, Boško, je li ubistvo premijera Zorana Đinđića teroristički akt? A nama je tužilac to dao da radimo kao ubistvo. To je bilo strašno. Aj onda to da nekako spojimo sa ovim što čitamo danas po novinama. Bilo nam je lakše
dok sam evo i ja verovao da tih takvih aktova nije bilo i nekako ove nisam dovodio u vezu sa istima, nekako mi je delovalo da to ima svoju drugu pozadinu i drugu stranu, da se drugačije zove. Ali ajmo sad ovo što piše po novinama, ova najava bombi postavljenih koji se karakterišu kao najava tih terorističkih, kako da gledamo na to? Da vam kažem, Boško, ja dok sam radio u službi, bilo je dole u operativnom centru i tada mnogo prijava postavljanja bombe po školama u oči raspusta. Verujte, Boško, ja ću se sad nasmijem. Radili smo se na vi. Ali, ajmo na vi. Mi stalo vi ti, ali mi na vi ćemo. Evo, Boško, bilo je toliko prijava, te podmetnuta bomba, ova gimnazija, ova osnovna škola. Onda klinci sede u kafiću i gledaju one jadne policajce tamo s onim kučićima, pretresaju školu i smeju se. E sad, ovo je već ozbiljna priča ako najavljuješ postavljanje bombi u bolnicama i tako da. To mostovi, već nije, bolnice, mostovi, bo to već nije šala. Ali evo vidim, MUP je uspeo da identifikuje 19 mail adresa odakle to stizalo, iz Poljske, iz ne znam odakle, sve iz strane i sve iz zemalja su uglavnom. I ovde je popadalo je nekoliko njih koji su se tako igrali i to. Znači, sada te pitam, pošto nekada... Evo, da te pitam, ja ostavim. Jer imaš ponekad onako, jeste grub rečnik, ali je striktan, onako je nekako iskustven je. Jel misliš da je ovo sve još na nivou pretnji, nekako igre i da tu nema realnog osnova za nešto što stvarno, eto, pored svih ovih terorističkih akata, ovaj vid terorizma nije... Ovo je vid terorizma, Boško, to si dobro rekao. Svi oblici aktivnosti koji šire paniku i strah među stanovništvom, a u pozadini imaju političke ciljeve, je vrsta terorizma. Da li je sad nastupila ozbiljna posljedica, može da nastupi i velika materijalna posljedica, onda drugo, najgore je kad se među ljudima... Stara strah. Tako je, poseje strah i panika. To je najopasnije. I ne bih hteo da... Ako gledaš sa te strane, vrlo je diskutabilno odakle idu... Pa vidite, sa različitih strana, iz Bugarske, Poljske, ne znam odakle, sve iz stranih zemalja. I ovde, kažem, je bilo... Ali uhapsila ih je policija. O tome ću da pričati sa mojim sledećim gostom. Ali to su uglavnom klinci koji su se zbog škole. Jel sad profesore i nastavnici pred raspust da bi zaključivali ocene ono... Oni daju im ove pismene zadatke i onda oni malo to da poremete. Smeješ se tome kao da je to bilo realno i regularno i u naše vreme. To nije bilo tako. Ali veruj mi, Boško, bilo je pre 10-15 godina isto u oči raspusta. To je bilo... 90-ih od nas. Posle 90-ih ono. To su klinci krenu... Pa dobro, 90-ih su stvorile preduslove. Vatrogasce, požar ovde, požar... Ma mislim, to je bilo svega i svašta. Ali ovo treba ozbiljno staviti. Kako onda policija nađe i nekako... Pa teško, Boško, znate šta, nisu ni oni glupi, oni odu na telefonsku govornicu, ubaci žeton onaj i kako da ga nađeš. Jedino što klinci imaju foru da se pohvale pa ispričaju drugarima i onda ih ovi ocinkare i eto, to je to. Kolika je zatvorska kazna za to? Pa ništa. Ništa? Posebno za decu ovu maloletnu koja nemaju te pobude političkog karaktera. Ako si vrlo strog prema načinu provođenja uveče u gradu, i ako si strog prema artikulaciji svog ponašanja, koliko si strog prema tome kad kažeš za ovu malo... Ko su ti maloletnici? Ako maloletnik uspe, ili njih trojica, četvorica, da naude čoveku... Ja bi roditelje pokažnjavao, ne bi njih. Kada misliš da treba staviti granicu? I šta je to maloletnik ili čovek koji je odgovoran za svoje dela? Pa maloletnik je psihofizički nezrelo lice. Znači, psihofizički nezrelo lice. Po tebi u današnje vreme. Pa eto, Amerikanci su podigli, Boško, granicu adolescencije do 45. godine života. Opusti Amerikanci. A dobro, imaju ozbiljno oni medicinu i psihologiju. To ne možemo to da kažemo. Koje se ponekad čini ovako i onako. Ne mogu ja da čitam šta radi mongolska medicina, nego američka. Pa dobro, hoćeš onda po preporukama američkih lekara da popunjavaš na granici he, she, it, they, there. Dobro. Pa nema dobro. Ili jeste ili nije. Da. Ok, treba imati neku adekvatnu sankciju, ali znate kako je, kad imate dete od 15-16 godina ispred sebe, koje je zato što ima loše ocene u školi tako napravio neki džumbus tog tipa, da je napravio veliko uznemirenje među svojim drugarima, profesorima i jednostavno u gradu, znate, ne možete vi reći od 10 godina zatvora. Jel si ga sahranio onda za ceo život? Jasno.
Nešto se mora naći adekvatan neki način ili pojačati mere obezbeđenja u školi, da jednostavno, znate, ne može niko u školu da uđe bez one ID kartice. Ne može da uđe u školu, pa staviti ako treba i KD vrata na školama. Jel me razumete, Moško? I isto jako jak video nadzor da bude u školskim dvorištima, u hodnicima, ne u učionicama, nego u hodnicima kad se oni slobodno, znate, kreću. Ali za to treba imati verovatno i para i tako dalje i tako dalje. Dobili smo izveštaj po pitanju Mateja Periša. DNK kaže da jeste Matej Periš. Također, prvi rezultati kažu da je pitanje, da je uzrok utapanje. Hipotermija, pa da. Hipotermija, to je ono što znamo. Drago mi. Mislim, drago mi je što nije nasilna smrt u pitanju. To sam hteo da kažem, da ga neko nije ubio pa bacio u reku. Što bi stvarno bilo velika ljaga na našu državu i na naš grad i tako dalje. Eto, verujte, Boško. Da, da. To mi je, to mnogo, ne znam, ja se postavljam kao roditelju. Eto, jer ja imam dete i ne do Bog ovako nešto da ti se desi, pa jednostavno čovjek nema racionalno komentara tu. Mati Periš je rekao da je ipak ta priča doživjela kraj, ne baš takav kakav je on želeo. Ali sad će mu biti lakše da živi. Ali da je on vernik i da misli da... Se sresti sa sinom na drugom mestu. Jeste. I on je jedan izuzetan čovjek, stvarno. Jeste, kulturan čovjek, da. Jedan koji je pokazao, nažalost, na svom primjeru kako i kojim dignitetom i sa kojim nastojanjem treba da i može da se ponaša jedan roditelj. Ali pogledajte u ono vreme kako je izgledao, pogledajte sad kako je izgledao. To je strašno. To se vidi. Ja sam imao u porodici, Boško je ovo samo ako ima vremena da kažem, slučaj gde je od jednog mog rođaka na onom jezeru iznad Užica gore prema Kokinom Brodu u Zaovine, kako li se zove. A, Zaovinesko jezero. Sin mu ispao iz čamca, recimo, bio je februar mesec. Tek su ga pronašli posle 40 i nešto dana. Pitao mi, to je stajaća voda. I stajaća voda, lako ga bilo naći. I kad su ga pronašli, taj moj rođak je posle 10 dana posle sahrane umro. Jednostavno tuge, ugasio se čovjek totalno. Mislim, to je nešto što je, ne dao Bog nikome to. Ja zato kad kaže neko, kako to, pa nije, čovječe, mi svi koji smo roditelji imamo taj osjećaj, nosimo ga u sebi. Moj sin kad treba negdje da krene s kolima, ja evo, on ima 30 godina, ne mu kažem, samo mi se javni da si stigo negdje ako si otputovo, ništa više, pusti poruku. Jednostavno to je tako. Kako sad ide procedura, pošto Matej kaže ja se vraćam kući sa sinom? To je uhodana procedura preko Ministarstva pravde. Pošto gospodin Periš kaže da se vraća s Matejom. Jeste. To je uhodana procedura. Svi papiri neophodni za preuzimanje tela i prevoz u Republiku Hrvatsku se urade u Ministarstvu pravde u Beogradu. To će se uraditi, što kažu, vrlo brzo, i on se stavlja u zaliveni limeni kovčeg. Može imati gore onaj, da kažemo, otvor jedan sa staklom, da, eto, ali s obzirom na morfološke promjene koje su nastupile usled boravka u vodi, bolje to, nek ostane im u, što kažu, u sećanju kad su ga zadnji put videli. Eto, to je procedura, Boško, i ništa drugo. E sad, Hrvatsko tužilaštvo može nama poslati zahtev da se sprovede istraga vezana, da se utvrde još okolnosti pod kojima je došlo do celog ovog događaja. Međutim, mi ne možemo više ništa ovde da radimo, Boško, sem da mu obradimo telefon, a ovi ljudi koji su bili sa njim, koji su bili njegovi najbolji prijatelji, to mora sada preuzme hrvatska policija i da radi. Da vidi iz njegove, znači ponovo kažem, ličnosti, šta je njega nateralo da to uradi. Malopre smo rekli da gledalci ne dođu u zabunu, da je potrebno 7 dana da znamo uzrok kako se desilo. Ovo već danas kada kažu da je u pitanju utapanje. Zašto je on to uradio? Da, da. Evo, on je psihofizički, može čovjek da vidi, bio zdrava ličnost, omiljen u društvu, lep dečko, onako je bio vaterpolista, otac mu sportski radnik, kulturan dečko. Evo, čim mu vidite oca, vidite da je to iz jedne zdrave socijalne sredine i zdrave porodice. Šta je njega nateralo da dođe
500-600 kilometara od svoje kuće u Beograd i da to uradi. To je ono što treba videti. Ne bi sad da ja zalazim u neke detalje, ne mogu da pričam o tome. Jednostavno, ispašću grub, znaju kolege i tužioc na šta mislim, ali šta je presudno bilo da on to uradi? Šta je presudno bilo? Je li bežao od nekog? Da li je imao neki ozbiljan problem koji ga je sustigao u Beogradu kad se malo popilo, opustilo? Da li ga je neko pozvao telefonom pa taj problem možda putem telefona još više izinicirao? Mene samo zanima zašto je on hteo taksi da zaustavi. Gde je hteo da ode? Gde je hteo da ode, da. Jako me to interesuje. I onda on trči Travničkom Branka Krsmanovića i tu nestaje. A mi bi to znali da smo imali jak video nadzor. Mora se čoveče na takvim lokacijama postaviti jak video nadzor. Što mnogo sveta, bre, dolazi. Visokorizičnog sveta tu dolazi. IC uređaj, dobre kamere, dobre kontrole, policijske patrole, naravno pristojni da budu bez ikakve agresije u smislu kontrole lica, bez veze, nego ako dođe do nekog problema. A oni tu preventivno, nek znaju ljudi da tu šetaju tri policajca koji mogu u svakom trenutku pozvati i interventne ekipe ako treba i bilo koga ako dođe... Možemo sljedeći put da dođemo ovdje da pričamo baš o tome koliko je Beograd siguran grad. Bila nam je Tanja Bošković pre neki dan ovdje gošća i pričala je da je se prvi put u životu desilo da je priđe čovjek i da je skine lanac sa vrata u Beogradu. Narkoman, Boško, da vam kažem, Beograd je vrlo siguran grad. Čim deca... Znate koje je najveće merilo slobode kretanja u jednom gradu? Kad vama, evo kod mene u kraju na Novom Beogradu koji je zloglašen, navodno blokovi, ne znam zašto su zloglašeni, ali nema veze. Puno ste filmova snimili u blokovi. Pa jeste, verovatno. I ovaj, kako se zove, deca se do 11-12 sati noću igraju ispred zgrada. To je uvek bilo kod nas. Pa sad to kažem. Ja sam bio kod mog rođaka u Južnoj Africi, 2007. godine. Nema šanse da izađe na ulicu neko. Znate kako se deca druže? Ti odvedeš svoje dete kod druga koji ima kuću i u kući su tri dana, petak, subota, nedelja. Onda on sljedećeg vikenda dođe... Južnoafrička republika. Pa dobro, tamo je... Umalo im nisu uzeli domaćinstvo za svjetsko prvenstvo zbog toga. Ali evo, poređenje radi, mi moramo da kažemo da čak i u Americi postoje 2-3 grada gdje je posle osaka... Bela deca ne smeju da sama... Padne noć se ide ulicama. Bela deca ne smeju. New York, San Francisco, još po koji, ono, Los Angeles tamo priobalje. Ne, Boško, bela deca... Evo, uđite na sajt profile FBI-a, pa ćete vidjeti koliko ima nestale dece. Da, dobro. Hoćemo da verujemo u tome da je Beograd još uvijek siguran grad. Beograd je vrlo siguran i bezbedan grad. Što kaže naš narod, nemoj đavola tražiti, nećeš ga dobiti. A đavola možeš naći i u Sokobanji. Nije to problem. Dobro, ako ti tako kažeš, ja ti verujem. Ja kažem, sigurno, Boško. Dobro. Idemo, Sara je na licu mjesta. Hvala puno na ovom razgovoru. Hvala i vama i hvala gledalcima što su imali strpljenja da slušaju. Uvijek. Saro, izvoli, Saro, reci mi, je li naša ekipa jedina ovog trenutka tu, pošto vidim da izveštaje sve televizije prave upravo sa tog mesta, da li si nešto novo saznala i evo, daj nam jedan izveštaj sa eto tog nesrećenog mesta koje u principu je imao epilog celog ovog dešavanja, ali ne baš kako smo želeli. Dobar dan, Boško. Danas sam jedina na ovom mestu. Za razliku od juče, ovdje je bilo mnogo novinara, reportera. Naime, da podsjetimo, juče oko 9:30 ujutro su rečni mornari uvidjeli plutajuće telo u samom Dunavu ovdje na Adahuji i prvo što su uradili, naravno, pozvali su rečnu policiju, a ubrzo su izvukli i telo mlađeg muškarca za kojeg se odmah postavila sumnja da li je nestali Splićanin Matej Periš. Ono što do sada znamo nezvanično da odeća koju je momak imao na sebi tu noć između 30. i 31. decembra prošle godine kada je nestao, odgovara odeći koja je zatečena na telu koje je nađeno u Dunavu. Upravo sa ovih stepenica iza mene je izvučeno telo juče i naravno mnogi novinari i reporteri su izveštavali o tome, a ono što nezvanično saznajemo jeste da se čekaju rezultati DNK analize, da će također biti urađene i toksikološke analize, da se utvrdi da li postoje neke sumnje koje su iznesene u prvim danima nestanka. Također, telo je pronađeno sa mobilnim telefonom u džepu i srebrnim satom
što je imao i Matej Periš u noći kada je nestao. Svakako, naša nagađanja su neosnovana. Ne znamo, dakle, tačno da li telo odgovara telu Mateja Periša, ali svakako jeste velika tragedija kogod da je utopljen u reci. Toliko za ovo uključenje, Boško, još nemamo nikakve novije informacije da li je gotova DNK analiza i čim budemo saznali to, javljamo se. Studio. Hvala, Saro. Slušaj me, samo da ne bude da je ovo snimljeno pre nego si sada u ekranu. Dobili smo izveštaj upravo pre nekoliko minuta. Možda nisi uspela da ga uneseš u svoje... Da, jeste Matej Periš po DNK analizi i da on je ceo slučaj nastao davljenjem, a sada policija će dalje utvrditi zbog čega i kako se baš to desilo tako kao što se desilo. Hvala ti puno na ovom uključenju. Boško, upravo sam pokušavala da dobijem nadležne institucije i da saznam da li je gotova DNK analiza, ali budući da nisam dobila konkretnu potvrđenu informaciju, nisam želala to da delim sa gledaocima, ali hvala ti što si ti dobio proverenu informaciju i podelio. Hvala, Saro. Hvala puno.